ste bre ljudi, evo nas ponovno u Croatia Games TV. Danas ću vam pokazati kako napraviti super kostim. Za njega će vam trebati jedna viteška kaciga, Star Wars mač i plašt od kostima vampira. Sada, prvo uzmete plašt. Samo se ogrnete plašt oko sebe. Za ovaj bi vam kostim trebala crna majica i crne hlače, ali ja imam sad na sebi crvenu majicu i zelene hlače. Neki dečki u mom razredu misle da izgledam ko hlapić. Tako, kad ste zavezali plašt, uzmete vitešku kacigu. I mač. I to je vaš kostim. Nadam se da vam se sviđao ovaj video. Ako vam se sviđao, napravite si isti ovakav kostim. I lajkujte!